tog zakona o zabrani iskopavanja litijuma i bora u Srbiji. Dobro jutro, Danijela. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde i što ste došli. I evo ukratko, šta se juče desilo? Juče se desilo cirkuska predstava, tako je izgledalo zaista. Optuživanje opozicije za izjavljivanje amandmana i obrazloženje amandmana je potpuno besmisleno. Da su ti zakoni koje ova vlast predlaže dobri, opozicija ne bi izjavljivala amandmane. Naravno, mi po Poslovniku imamo pravo da koristimo ta 2 minuta, da obrazložimo amandman, ali ukoliko se pogleda kompletno vreme koje su koristili ministri i vladajuća stranka, stiče se utisak da su više oni trošili vreme koje je bilo predviđeno za raspravu, tako da u tom smislu je to besmislen navod. Zašto se ovo desilo juče sa sednicom o litijumu, to samo Ana Brnabić zna. Evidentno je bilo da su bili jako nervozni. Ana Brnabić je bila prilično besna. Takođe i predsjednica Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Ja sam juče imala kao predstavnik, ovlašćeni predstavnik za praktično obrazloženje tog predloga zakona 2 odbora. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo. U istom trenutku. Jeste, i da bi u toku jučerašnjeg dana bila pomerena sednica za sat vremena, to je Odbor za privredu. Ja sam uspela da budem fizički i na jednom i na drugom odboru. Međutim, evidentno je bilo potpuno omalovažavanje predstavnika, ovlašćenog predstavnika. To su zaista, ja sad ne mogu da vam prepričam koji su to izrazi koji su korišćeni prilikom komentarisanja tog predloga zakona, što je potpuno neprimereno. Predsjednici odbora su samo prvi među jednakima i imaju potpuno ista prava kao i mi svi ostali narodni poslanici. Međutim, ja sam juče dobila epitete da je predlog zakona glup, da je to treba staviti na stub srama, imbecilan, nepismen i tako dalje. I sad to zaista mene ništa ne iznenađuje. Mislim, to su oni prosto navikli, tako već 12 godina funkcionišu. Evo, Milenko Jovanov kaže da će narod videti šta je opozicija sve napisala u tom predlogu i on to poredi sa časopisom Treće oko. Pa evo, pisali ste predlog, pa šta u njemu to piše što imate elemente fantastike? Pa Milenko Jovanov često pominje taj časopis Treće oko. Izgleda mu je to jedan od omiljenih časopisa koje redovno prati i onda je on verovatno tu negde pronašao nekakvu sličnost sa tim tekstom zakona, ne znam samo u čemu. U svakom slučaju, moj predlog zakona se bazirao isključivo na zborniku SANU i citatima naših profesora i akademika. Po meni oni nisu zaslužili da se nađu u časopisu Treće oko, niti su to teoretičari zavere kako oni žele da predstave. Naime, vlast uporno tvrdi da mi ovim predlogom zakona i zapravo ukazivanjem na opasnost od kopanja litijuma u Srbiji dižemo paniku u narodu. I to je ono čime se oni služe. Evo, već imamo priliku 2,5 godine da slušamo baš aktivno priču o tome koliko je to besmisleno, kako je to zapravo šansa za preporod Srbije, da ćemo profitirati i biti isti kao Švajcarska. Međutim, niko ne uzima u obzir da je taj profit minimalan u odnosu na štetu koja bi nastala i ja sam upravo u tom predlogu zakona... I najviše zameraju da li je rudna renta 3 ili 5%? Jeste. S obzirom da postoji zakon koji predviđa za metalične i nemetalične sirovine rudnu rentu, kako Republika Srbija, bar kako tvrdi Ana Brnabić i kako tvrdi naš predsjednik, nismo sklopili nikakav investicioni ugovor sa Rio Tintom. U tom smislu ta rudna renta može da varira od 5 pa na niže, kao što se desilo sa NIS-om. Vi znate da je kod NIS-a recimo bila predviđena rudna renta po zakonu 7%, a zvanično se primenjuje rudna renta od 3%. I to je ono što je zapravo, ja sam stavila 3% kao neku osnovu, u tom smislu smatrajući da će toliko verovatno biti i ugovoreno. Pre nego što je otkazana je nekih pola sata pre planiranog početka. Jeste li verovali da će do sednice uopšte doći? Ja sam imala osjećaj da neće biti sednice, jer delovali su mi previše nervozno da bi se ta sednica održala. Evidentno im smeta to što bi čuli. Ja sam zaista bila spremna. Ja sam pripremila nekih 150 strana da i čitam, a i pričam, i to je nekih otprilike 3 sata obrazlaganja predloga zakona, smatrajući da građani Republike Srbije zaslužuju da čuju i naše predloge, odnosno to nisu naši predlozi, to su činjenice koje su naučno dokazane i to su zapravo tvrdnje naših najumnijih ljudi, koje ovaj predsjednik i ova vlast nazivaju isto tako, znači imbecilima, glupima i nepismenima. Evo, kažete, planirali ste da pričate o tih 150 strana, dakle, jedva ste čekali da
da do toga dođe, ali izgleda da je i Ana Brnabić jedva čekala da to otkaže, pa da ponovo zakaže, s tim što će sada po Ustavu i zakonu ovo biti deo redovnog zasedanja. Vi ste pravnica, kako vam u pravnom smislu deluje taj argument? Ana Brnabić je iskoristila tu svoju mogućnost predsjednika Skupštine. Ona će naravno zakazati, kao što smo i vidjeli juče, valjda u minutu posle ponoći je pustila taj saziv, što je potpuno čudno. Nikada se do sada tako nije radilo i izgleda će po prvi put u istoriji parlamenta od kada su oni na vlasti ostaviti 7 dana do rasprave, znači do te sednice. U tom smislu pretpostavljam da će imati vremena da pišu i amandmane, predstavnici većine u parlamentu. S druge strane, meni i dalje ostaje moje vreme ovlašćenog predstavnika koje je neograničeno. Mislim da će se malo bolje spremiti za napad, pošto će se to sve svoditi, čini mi se, na ličnu osnovu, jer zaista je besmisleno napadati zbornik SANU ili pokojnog akademika Stevanovića ili doktorku Draganu Đorđević, Ratka Ristića. Po meni je to potpuno besmisleno, jer mislim da ti ljudi zaista ne zaslužuju da govore, odnosno nemaju prava da tako govore o nekome ko predstavlja ovde našu praktično intelektualnu elitu. Ali o vama govore kao da ste vi krivi što je uopšte do ovog odlaganja i došlo. Dakle, juče ona kaže da je opozicija sve učinila u poslednjih 6 radnih dana da odugovlači raspravu o rebalansu budžeta. Kako vam deluje to obrazloženje? Pa kao i sve do sada, sve se svodi na to da se optužuje opozicija za bilo kakav vid obstrukcije koju ona smatra da se desio. Opozicija je kriva za sve. Naravno, opet kažem vam, mi smo samo koristili prava koje imamo po Poslovniku, javljajući se za reč, reklamirajući Poslovnik, jer vi ne možete ni da zamislite kako to izgleda. Znači, to je jedna bukvalno arena u kojoj vi pokušavate na bilo koji način da se izborite sa, pa ne znam kako da ih nazovem, sa ljudima koji vas vređaju, omalovažavaju, koriste najgore moguće, najniže političke načine borbe sa političkim protivnikom bez ikakvih argumenata. I onda u tom smislu zaista vi koristite sve što vam je raspoloživo, a to je to kratko vreme koje možete da se obratite građanima i da predočite zapravo pravo stanje. Evo, kažete, ona je imala prava da to uradi, ali ako ne pričamo samo o pravima, nego i o odgovornosti, gde je tu onda njena odgovornost? Dakle, ona je još ranije stavila na dnevni red parlamenta po hitnom postupku ovaj predlog zakona o rebalansu, iako je on predat nakon predloga o litijumu. Ona je zapravo pokušala tu da napravi jednu manipulaciju tako što je građanima predočila da smo mi bili upoznati sa činjenicom da rebalans mora da se desi do tad i tad. Rebalans se dešavao i mnogo kasnije od tog datuma kada je ona zakazala. Mi smo naime naš zahtev predali 10. septembra, predlog zakona o rebalansu je 19. septembra predat. 18. septembra smo imali taj kolegijum i zaista Ana Brnabić je mogla i pre ove sednice o rebalansu budžeta da zakaže ovu našu sednicu po hitnom postupku. Ništa je nije sprečavalo u tome. Mislim da je ovo njihova klasična manipulacija. Da li se možda čeka dolazak predsednika iz inostranstva pa da i on bude prisutan na ovoj sednici, takođe postoji kao opcija. Juče ona kaže da nećete pobeći od ove rasprave, od sednice, pa zašto bežite? Čini mi se da beži SNS od ove rasprave, jer, kažem vam, oni neće imati argumente kojima bi se protivili predlogu zakona, svešće to upravo na lični nivo, omalovažavajući mene kao ovlašćenog predstavnika i sve opozicione kolege koje su stavile svoj potpis na ovaj predlog zakona. To sam imala priliku juče da vidim na ovom odboru za ustavna pitanja i zakonodavstvo, a verovatno će to biti još 5 puta gore na samoj sednici Skupštine, jer oni zaista, znate kako, izloče sve neke informacije do kojih dođu, kao što su juče napali kolegu Srđana Milivojevića za to da je glasao za neki predlog zakona, što je potpuno neprimereno. Kada bi sabrali sva njihova zlodela i zločine koje su učinili u poslednjih 30 godina, a zaista to su ljudi koji se kroz od režima Slobodana Miloševića pa nadalje nalaze u nekom vidu vlasti, onda bi zaista mogli da napravimo onako zločin i kaznu od svih njihovih zločina. Dobro, pošto nije literarna sekcija, kažete SNS beži od ove rasprave. Da li mislite da bi za nedelju dana mogli da pribegnu nekom novom pravnom mehanizmu, kao što je jedan mehanizam bio da nestane 38.000 potpisa? Postoji mogućnost po Poslovniku da se skrati vreme ovlašćenog predlagača ukoliko se po skraćenom postupku obavlja sednica i samim tim se onemogući da se duže vreme govori.
to bi isto značilo i za suprotnu stranu, da se u kraćem vremenskom periodu to sve održi. Moguće je i to da iz nekog određenog razloga prekine sednicu, njoj Poslovnik to dozvoljava, ali ono što ja pre mislim da će se desiti, pozvaće Aleksandra Vučića na tu sednicu, jer on je zapravo njihov glavni vođa i to je čovek koji se obračunava sa političkim neistomišljenicima tako što ima neograničeno vreme i neograničenu slobodu, svoje tapšače i tako dalje, dok je opozicija predstavljena na način na koji je predstavljena. Da ne anticipiram sada šta je moguće da se desi, ali evo vi kažete pozvaće predsjednika i znamo da predlog zakona ne može da bude usvojen ako za njega ne glasaju poslanici vladajuće većine. Pa sada ako on dođe, da li može da dođe do takvog glasanja ili je to jedna unisona vojska, odnosno ona vojska koja će glasati onako kako im šef države kaže? Oni uvek glasaju onako kako im se kaže, oni govore kako im se kaže, oni stoje kako im se kaže i prosto to tako... Ali u redovima SNS-a je bilo ljudi koji su se pojavili na protestu protiv iskopavanja? Ja ne znam, to su zaista hrabri ljudi, čini mi se. Iako su se pojavili, nisu izlazili u javnost sa bilo kakvim izjavama. Pretpostavljam da i u redovima koalicijonih partnera SNS-a takođe ima ljudi koji su protiv iskopavanja litijuma. Međutim, ono što mene kao čoveka zaista onako razočarava je nikada ne bih dozvolila da neko trajno uništi ovu prelepu zemlju samo zato da bi, bila u vlasti ili imala neku funkciju. Meni je to potpuno neprimereno. Kada bi se ti ljudi probudili i kada bi ti ljudi progovorili i pridružili se svojim kolegama, čini mi se da bi onda imali pravu političku scenu. Ovo što se trenutno dešava... Da li bi ta scena bila na ulici, kao što je bilo sinoć, odnosno došlo je do nekakve sednice, samo je ona bila sa ove strane vrata, sa ulične strane? To su zapravo ekološki aktivisti, to su ljudi iz Gornjih Nedeljica i svi ostali građani koji su prosto zainteresovani jako za ovu temu i prosto tako će se izgleda ovo i rešiti. Jer čini mi se da ne postoji ta hrabrost u redovima većine da glasaju za ovaj zakon. Ovaj zakon svakako neće proći glasanje i neće biti usvojen, to je sasvim izvesno. Međutim, ovo će se rešavati na sasvim drugačiji način. Ovaj zakon će izneti zapravo ljudi iz Gornjih Nedeljica i ekološki aktivisti, pa eto i ja sam među tim ekološkim aktivistima, jer tako sam i ušla u Skupštinu. Da li će se tim aktivistima sada priključiti zvanično i opozicija? Evo, Dragana Rakić najavljuje sastanak opozicije u petak u Gornjim Nedeljicama, a Miloš Jovanović iz Nove demokratske stranke Srbije kaže da opoziciji ne ostaju druge opcije do borbe van institucije. Dakle, da li se onda opozicija sprema da preuzme te proteste? Ne. Mi smo od početka samog govorili upravo o tome da ljudi iz Gornjih Nedeljica, SEOS Ne damo Jadar i ostali ekološki aktivisti rukovode ovom akcijom. Mi imamo sastanak da bi dogovorili dalje i koordinisali šta ćemo raditi. Niko ovde nema nameru ništa da preuzima, jer to je narativ koji se nameće zapravo od strane vladajućeg režima, evo već zadnjih par meseci, gde navodno neki određeni političari koji nisu baš nešto omiljeni i popularni u narodu, navodno preuzimaju te proteste. Opozicija ovde sarađuje sa ekološkim organizacijama i u tom smislu i jeste ovaj sastanak u petak. Pratit ćemo onda kako će ta saradnja izgledati i šta će se novo iznedriti za 7 dana. Hvala vam mnogo što ste bili moja gošća. Razgovarala sam sa narodnom poslanicom Danijelom Nestorović.